Evo, čitam vijest jednu, čekajući kraj korone, na čekanju 35.000 svadbi u Srbiji samo. Je li tu onaj, čekaju, šta čekaju, ovo, ne znam, je li to Božje davanje, Božji znak, znakovi pored puta, Ivo Andrić, ne znam, ali imamo u gostima Carmen Krivokapić i njenu Karmeladu, vrlo logično. Carmen, dobro jutro, dobrodošla. Ćao. Dobar dan. Dobar dan, pa da. Jel dan? Dobro je ovo. Jes dan je, pola dana. Izvoli, može neka voda? Može voda. Izvoli. Hvala. E, karmelada. Evo tebi dve karmelade. Majke ti. E, hvala ti. Eto ti. Dobro. Šta je ovo? Ovo je nešto ljuta, pa pričica slika. Pa malo. Jel ima, je ljutne? Malo. Karmelada je homemade onion jam koji će vas naprosto osvojiti svojim neobičnim ukusom. Imaš sjajne recenzije, kritike, mnogi... Malo je nonsens, jam od luka. Jest. Kako je, zašto? Pa, normalni ljudi kreiraju haljine, košulje, nakita, ovi koji ja ukuse. Šalim se. Znači, bavim se gastronomijom, prvo je bio hobi, a posljednjih 6-7 godina ozbiljno. I kad sam pisala jelovnik za moj prvi restoran, onda je karmelada bila samo jedan sos na tom jelovniku koji se služio uz bifteke, ramsteke, nekad uz burgere na neke bruskete. I karmelada je sama tražila da se rodi. Dopao se taj neobičan ukus, a meni ideja, šta ja znam, verovatno su posljedica putovanja, isprobavanja hrane koje kuda i uopšte puno se Francuzi i sad Amerikanci uz burgere igraju sa tim takvim kontrastnim ukusima, a ja sam se igrala tako što, ne znam, meni to tako dođe. Mislim, ja prvo sve recepte koje pravim, pravim u glavi, pa tek onda na papiru, pa tek onda u šerpi i imam običaj da ne probam dok to sve radim odmah, nego da sačekam sutra dan. I onda kao probam, kao wow. A koliko je potrebno vremena da se napravi karmelade? Ako se radi mala količina, brzi šefovi kao što sam ja naprave za nekih sat vremena. A ako se radi na velike količine, kad odem u fabriku, da kuvam u jednom loncu, otvorenom jednom tom duplikatoru, bude po nekih 300 kila luka, onda ja predivno mirišem kad to kuvam. A ko to guli? A ko to guli? E, gulila ja. Moram posle da ti ispričam jednu super priču za to guljenje. Molim te, mi odmah misliš. Odmah da ti ispričam. Odmah. Pa, karmelada se pravila u restoranu i onda su radili moji kuvari. A posle toga, kad je krenula da izlazi u svet, kad se me stavila u teglu, kad se rodila, kad je dobila ime i krenula na one vašare, noćne bazare i to, e onda sam ja morala pomognem kuvarima i onda sam u kućnoj varijanti, dok još nisam imala fabriku sa kojom sarađujem, onda su moje kume, drugarice i ja, muž kad je tu, imali organizaciju guljenja luka i kolektivnog plakanja, ali da bi lakše plakali, mi pustimo muziku, otvorimo rakiju ili bocu vina i onda tako. Lagano, plačete i pijete i gulite. Ali najbolja fora kad je izašla na pijacu, jedan novosadski noćni bazar je bio zanimljiv, prolaze ljudi i sad svi kažu nisam normalna, stoji tu luk po tezgi, sve je to namešteno. Da oni kao ukapiraju i sad ovi stariji i mladi znaju, stvarno znaju i odmah dođu, kupe, probaju, ali stariji ne. I kao, gospođo, šta vam je to? Ja kažem, džem od luka. Šta? Od luka? Pi! I kao, ono strašno. I sad jedan gospodin, kažem, pa probajte, ono kao na malo na leba. Kaže on, samo moment i vadi visak. Visak? Visak, kaže, neću ja da vi mene otrujete. I ovako gleda u ono i ovako gleda u mene, kaže, ala se pevalo i pilo dok se ovo kuvalo. Ja kažem, pogodili ste. Kaže, ovo je lekovito. Pa rekao, svi sastojci su lekoviti. A šta ima od sastojca? Smijemo znati neki recept? Smijemo. Pa svako to, mislim, bilo je puno pokušaja. Tako je ona i stigla u teglu što ja dam recept i ne lažem. Sve sastojke kažem i na kraju krajeva mora da piše na deklaraciji. Oni odu kuvaju i vrate se i kažu, nije to to, aj ti nama skuvaj. Tako je krenulo. Sve što je u karmeladi je u stvari super, zato što luk u narodu se kaže da je zdravo. Malo belog, smijeli se. Unutra nema belog. Razmišljam da napravim neki specijalitet sa belim. Sa oku malo, jer ja ga volim, ja ga jako volim, imam konfliktne situacije sa suprugom.
Zbog istog, ali u šta najbolje ide? To je nekako dodatak mesu, jel? Pa najbolje ide uz meso, na bifteke, ramsteke, na burgere, sa burgerima ide super, mada je on super i uz povrće, ko ne jede meso. On može da se razvije i u sos, može da se jede ono ko što jedeš ajvar iz tegle, jedeš karmeladu, a može da se razvije sos, na primjer ja volim da pravim neke šnicle ili neko meso, ili ko ne jede meso može pečurke ili tofu ili one zamene za meso. I onda se ubaci malo suvog voća, par kašika karmelade, malo crvenog vina i onda se to ukrčka i bude njami. Onda može i beli luk da se ubaci, može na pečenje ide super, na jagnjetinu. A ide i na sirić. A dobro, to je slano, slatko i sve, ja recimo znam... Eksplozija ukusa. Ba, jeste, odlično. Ja sam recimo imao celatu u jednom od svojih restorana, tunjevina sa breskvom. To je fantastično, jesi probala ikada? Tunjevinu sa breskvom ne, ali ja sam radila, mogu ti dati super recept sa lososom, salatu ili sa škampima i onda izgriluješ breskvu. Grilovane breskve ili grilovane smokve ili tako neke kombinacije kajsije. Ali sveže. Da, sveže. Izgriluje se na malo putera ili maslinovog ulja i onda na salaticu. Dobro, evo imamo neke pokrivalice da vidimo šta je ovo. Pa to su neke brusketice. Brusketice, sa vaš. Na njima ima, koliko sad ja odavde mogu da dobacim, ima cherry paradise, ima guacamole, ima sir i karmelada. Što je ovo avokado, jel? Dobro. A ovaj specijalitet koji je bio kod mene u restoranu, koji sam ja izdizajnirala dok sam i isprobavala dok sam živjela u Istri, u Sloveniji, u Kopru, oni imaju neki super zvučan muzički naziv za vešalicu. Oni kažu ombolo. Ombolo. Da, i to tako super zvuči kad kažeš kod nas svinjska vešalica i nije nešto baš romantično. I onda sam ja taj ombolo. Za dan svinjska vešalica. Velika porcija. Pa jel nisam u pravu, jel nije bolje ombolo? Ovo je ljepše, pa nema ti Slovence, čudo, ombolo. Da. Pa to je u stvari Italija više, jel? Pa da, to je. Žabari, braća, bravo. Žabari, braća. I onda sam ja to malo od njih maznula. I pravila u Vojvodini, a to je u stvari i pizza i šnicla, ja sam se zezala. U pizza testo ubaciš pečeno meso i razne neke dodatke i onda je karmelada išla i uz to. I to je bio jedan od specijaliteta u mom restoranu i to su ljudi baš voljeli da jedu. Šta je ovo nešto, svašta lijepo? A to je neka korpica u tortilji sa grilovanim povrćem, to je reklama da može da... da se koristi za vreme posta i da se koristi, mislim da mogu da je konzumiraju oni koji ne vole baš meso. Da, vege varijanta. Da, za vege varijantu. To je korpica grilovanog povrća. Bravo, ovo. A ovo, koliko mogu da vidim, je pljeskavica. Normalno. Stara, dobra. Pljeskavica, mladi krompir i karmelada i crveno vino. Ja se šalim, za karmeladu kažem da je ona baš muški džem, zato što svi ovi džemovi su za devojčice. Pa da, ovo je kajsija. Jedina je karmelada muška, u stvari. Dobro, ovo je burger jedan od double. Nije to sam pravila za slikanje, onaj moderni, onaj sandvič na 100 spratova i uspelo mi je. To mi je baš bilo zanimljivo da napravim. Tu ima svega i... A jeli možemo, imaš taj restoran, imaš negdje? Taj restoran više nemam. To je za tim gosti mnogo žale, zato što se promenila koncepcija i tu je sad neki hotelčić nastao. A radim već 2 godine i kusur. Poslednju malo u otežanim uslovima u nacionalnoj klasi u Novom Sadu sa menadžerom. Tamo ovo za kuhinu, znači tamo sam možda ovo? Ne, tamo sam za muziku i za goste. A za muziku i za goste? Za uživanje. Da, ima li prohibicije kakve? Ne smije. Joj, ništa, nećemo te teške teme. Nećemo. Karmelada postoji u 2 ukusa za sada, to su? Cimet i med i čili i med i planiram da napravim neku natur varijantu koja će biti favorit svih domaćica. To je nešto novo spremam i planiram da ukombinujem jednu sa, na primjer, suvim šljivama. Tako sam i radila u restoranu, bila je ta kombinacija i svidela mi se. Mislim da će to biti još jedan. Znači cimet med, čili med, šljiva med i jedna će biti omiljena za fancy domaćice. Neću da otkrijem skroz taj. Za fancy domaćice. Ovo Gucci, što bi rekli, da ne bude cringe crunch. Za ove ko sam ja, cringe crunch, možda ovo... Kakve su reakcije ljudi kad prvi put probaju?
Kad sam se razmišljala da li da zvanično izađem na tržište, radila sam te degustacije i prosek mi je 9 kaže wow, 1 kaže bljak. Mislim, ili se, pošto je stvarno jak ukus i to nije sad ono kao nešto probaš pa kao nako mi je. Probaš i onda ili ti je wow, ili ti je stvarno ono, nećeš. Nećeš više nikad jesti. A je li ovo spicy malo, je li ovdje papričice? Malo. Malo ga? Malo. Nije jako muški. Napravit ću ono, dodat ću par paprika. Ovaj, pa će biti ona neka hot varijanta. E, hvala ti. Otkud ime Carmen? Meni? Da, tebi. Ajoj. Tata mi je dao to ime. Imao je devojku u Sloveniji. Kad je služio vojsku. Ne, moguće ovo. Moguće. Da, kako kod nas samo ima ovakvih koincidencija? Malo prije ova devojka ima dečka Slovenca. Ne, da, tata da... služio vojsku u Sloveniji i imao tamo neku Carmen. I kad sam se ja Slovenke rodila... Slovenke su... Jesu Carmen. Slovenke slatke, nego je meni bilo posle zanimljivo. Nisam to mogla da povežem zašto Carmen, zašto Slovenija, kad je to špansko ime popeo Georges Bizet pa opera, pa sve to kao ima u Španiji i po svetu. I ja odem u Sloveniju da živim i neka slikarka išla gledam neku kuću kao u Ankaranu da iznajmim. I ja kažem, Carmen, kaže ona, ja, ti si naša. Ja kažem, kako vaša? Pa kao Carmen Slovenka, kažem, kakve veze Carmen ima sa Slovenijom, to špansko ime. Umjesto A, i dečko Alta se zove. Ne, to je naše ime. I ja sam bila jako razočarana, zato što sam u 3 godine života u Sloveniji upoznala 300 Carmen. Ama, užas. Dobro, ali ovdje si jedinstvena. Skoro pa unikat. Da, dobro. Eh, karmelada, zasladite ostatak dana. Uz ovaj divni proizvod od našeg Carmen Krivokapić imate i na Instagram profilu Carmelada. Ima i sajt i Instagram. Sajt, sve ima. Carmelada, odličan je fol, probajte, malo onaj, koketirajte. Nemoj na bureku si dođu, nemoj ovo može da ja... Može burek. Ma ja bi ovo, ma, jedino kad je fino ono, kapati ono ulje ovdje, kad je dobro zamašćeno. I to je fino. To je dobro za mora, recimo, nastaviš ovo samo. Dobro, nemoj bezobrazna, nemoj ići na mene. Karmelada, zasladite sve to, pomiješate malo ukuse, uživate u njemu. Marija Stupar, knjiga Tender. Evo ga ovdje, gdje smo. Znači, malo čitate knjigicu i malo to parče mesa. Ombola, ja? Može. Recimo, ombola ili što bi na naši je rekao, zimska vješalica. Malo i preko nje, malo ovoga. Ja preporučujem neka bude malo s bijelim lukom, jedan od ukosti. Ajde napraviti. Macho man, recimo za ove macho muškarce. Može. Fino, to koji ovo. Koji se ne boje žene kad se... Ne, koji se ne boje žene i koji su na Tinderu, nađu novu koja voli bijeli luk i onda oni lajkuju plavo. E, bio to još jedan dan iza nas što se tiče Zrnjaka. Želim vam svako dobro, hvala ti Carmen. Hvala, Mati. Smo divne goste, Carmen, Marija, Ivana X, Coja i... Krinč, Marinković, aj čao, volimo vas. Hvala.